Dobrodošli u Misli u 3 ujutru sa Arsom. Marka nema još. Samo se šalim. I Markom! Vratili smo se par 62.000. Sad je 8 uveče, nije 3 ujutru. Okej, okay. Ketchup se čuva u frižideru kući, u restoranima i prodavnicama van frižidera. Čekaj samo sekund. Vidi stvarno. Bukvalno si u pravu. Ajmo dalje. Sijalice su bile toliko dobra ideja da su postale simbol za dobru ideju. Imam ideju. Sad kontam. Kada spavamo i imamo košmar, naš mozak stvara priču i sam se od nje uplaši. Najbolji drugari vole da njih zovemo porodicu, dok porodica voli kad kažemo da su nam oni najbolji drugari. Ti si moj najbolji drugar. I ti si moj najbolji drugar. Dođi da se zagrnu. Dođi.